Portugal. Hungrija. Ajde. Znači glava, dobro. Fino. Dalje, Kristina. Ramena, okej. Okay. Bez strana. Super, ajde ja ću sad ovako, ali idemo samo laktovima da ne bi poubijali nešto oko nas. Ovi koji mogu, mogu cijele ruke. Znači samo im okruženje ruku. Dobro, jedna strana i druga strana. Super, ajde dalje. Dušne? Okej. Okay. Polako svi krugovi, odlično. Druga strana. Dobro, Kristina. Dušanov favorite. Okej. Okay. Ja? Ajmo sad. Znači, kičma savijena, otvorena. Savijena, otvorena. Savijena, otvorena. I otvorena. Dobro, Dušane. Dobro. So. Druga. Dalje, Kristina. Bravo. Druga strana. Dobro, Dušane. Ajde, kolena. Dobro, Kristina. Stopo. Okej. Okay. Ajde samo da se dogovorimo, kažemo stopalo pa onda znamo svi. Stopalo, stopalo. Stopalo. Dobro. Ajmo sad idemo gore, da uberemo jabuke i opa, padnemo dole. Gore, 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 cijelo telo, pa dole. Pa gore, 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 gore. Pa dole. Dobro. Idemo lice. Znači, lica. Dole. Strana, jedna, druga, jedna, druga. Dobro. Nadovojte obraze. Pa uvučite obraze. Nadovojte. Uvučite. Opušteno. Sad ćemo skupimo sve u jednu točku, jedan se našijemo i onda ćemo zubno. Dobro. Dobro. Idemo AEU, idemo govorno i ovaj držan ton. Znači obična govorna jačina i visina. Samo da zatvorim vrata da ne probudimo sve komšije. Hm? Dobro, idemo tiho i visoko. Znači šapćemo, ali jako visoko šapćemo. Dobro. Idemo tiho i duboko. Dobro. Idemo do pevanja. Kristina. Your turn. Ana, Kristina, hoćemo da kažem kako se mene sa kamerom vidiš sa samo polovina od tebe. Mene ili Kristine? Kristina. Pa, ja vidim sve, tako da svakome se po nešto upali, znaš.
Ne znam da li možeš da imaš možda neku funkciju da promeniš izgled šerma, otko znam. A ne, ne. Dobro, ok. Idemo sad. 2020.05.21. Pevanje. Ajdemo, Kristina. Yeah. Šta pevamo? 18. Ajde. My lips pale face, breathing in the snowflakes. Čekaj, Sani, šta smo se dogovorili? Kako pevamo to? Šta je problem s njom? Jer ona bila nešto, neka margina nešto, tako? Ona imala malo problem, nešto si ili drogirala ili nešto. Da. Prodaje se za neke male parice i tako dalje, tako? Ajde da vidimo tu ženicu. Znaš, rekla sam ti da hoću da vidim malo tu, taj raspadikus. Znači da nemamo više tu tako idealnu Kristinu, nego malo onako kao malo taj off ili underground. Malo da bude, ono, ne mogu reći baš gatubon, ali da vidimo malo taj, da vidimo taj malo, ono, podzemni svet, aj tako da kažemo. Svet koji nije baš, koji ima veliki, jer tako, on ima neki problem, ona se prodaje, ne znam da li se drogira, ali ima baš, i on je posmatra, on je gleda. Znači, hoćemo da vidimo tu neku devojku koju on posmatra. A? Ajde. White lips, pale face, breathing in the snowflakes, burnt lungs, sour taste. Light's gone, day's end, struggling to pay rent, us on strange men. They say she's in the class 18, stuck in her daydream. Been this way since 18, but lately her face seems slowly sinking, wasting, crumbling like pastries. And they scream the worst things in life coming free to us. No, but I don't need pastries, fuzzy. Moramo malo da je dobijemo. Kako ćemo da je dobijemo? Smo rekli da sednemo. Što smo rekli da uradimo? Ne. Ne znam. Ajde probaj da se seti šta smo rekli, da ne bude baš tako od samo stojim i pevam. Šta je problem nje? Moramo da vidimo šta je muči. Mm-hmm. Znaš. Ili je posmatra nju koja je nikakva, ili je ona sama ta nikakva, razumeš? Ajde vidimo, šta misliš da je bolje? Da li je bolje da on nju posmatra ili da je ona sama ta? Ne znam. Kako bi ti volela? Kako bi ti volela? Ajde, budi ti onda on. Ja da budem ona. Da. Mm-hmm. Ajde. White lips, pale face, breathing in the snowflakes, burnt lungs, sour taste. Light's gone, day's end, struggling to pay rent, eyes on strange men. They say she's in class 18, stuck in her daydream. Been this way since 18, but lately her face seems slowly sinking, wasting, crumbling like pastries. And they scream the worst things in life coming free to us. Ništa tu nisam videla. Šta si ti to radila? Ajde, reci mi šta si radila. Šta je to što te odvojilo od onog prethodnog? Ne vidim ja tu nešto mnogo. Je li tako? Moramo malo da se mrdnemo. Sad nam je malo teško, znaš, pošto ja ne vidim gde si tu, pa ne mogu da ti kažem šta da uradiš, ali bih voljela da se nešto desi u pesmi, znaš. Ili da on posmatra nju, evo je ovde, pa je tu vidi nešto liči i tako dalje.
ili da je ona tako baš briga ako je ono naš ok, taj distance nam neće moći baš mnogo rešiti ovu pesmu, pošto ne znam što da radiš ono. Ok, evo vidi šta je Dušan uradio, pogledaj šta je Dušane, ajde sad ovog Joksimovića, jer ga imaš spremnog. Da, ovo viš kako je on uradio, kako smo njega uradili, znaš? Ja sam siguran, da ja sam siguran sad da pevam bez muzika. Ok, pa ajde, cep. Zaledi se Dunav, utiša se Sava, zamrsi se noćas, njena kosa plava, zapali se srce, vino ga ne gasi, ko će posle tebe dušu da mi spasi, može to ljubav, možda nešto gore, ne znaju to noći, a još manje zore, rekao bih ime, ali ga već znaju, nije težak put, kad si ti na kraju. I još me pratiš, gde god krenem, tu si gde god. Kofer spustim, ljubio bih i druge žene, ali nećeš da me pusti. Još me pratiš kao sena i kao da nema drugih žena. Samo tvoje stope pratim, svoju nadu da se tebi vratim. Da, super. Ok, nećemo više. Razumeš, malo se nešto desilo. Znači, ne stoji ono kao bum, la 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 la. Nego prosto da imam taj moment u kojem se on kreće. Malo je te glava morala negdje da padne. Sećaš se, ono smo rekli da je njemu malo, znaš, malo da ima ono, gdje je ona, aha, tu je, Dušane, me čuješ? Da, malo samo, jer je bilo sve vrijeme ovo bilo. Tako da pusti negdje malo i dole i onda opet gore. Znaš, samo malo da bismo izgubili ono. Sam pa nisam primetio da nisam. Pa, da, ovdje si bio uglavnom, znaš. Onda i mislim da ušto nije loše da imaš pratnju, da znaš. Prosto da ne bi, ti okej si u intonacijama, ali mislim da u celini malo padne, znaš. Tako da ako imaš tu melodicu koja te negdje prati, onda to ona malo vrati, znaš, da ne padne. Uvijek je lakše pevati s melodicom, znaš. Onda ću... Sljedeći put, ne moramo sad. Da. Ok, znači Katarina, ja bih voljela da nađemo nešto u toj pesmi, ona je malo nezgodna. Šta bi ona... Ajde se deći, aj probaj se deći to da. Razumeš, ali daj malo mi raširi nekako da je vidim šta, kako i tako dalje. Da, ajde, da, da, ali ono kao... znači, tata, ej ti, znači njoj nije dobro, na primjer, ajde šta je, ili ovom čoveku nije dobro dok je gleda. Znaš, da vidimo šta se dešava u pesmi, jer ne može, nije point za on li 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 li. Znači, ne znam šta se dešava, hoćemo da vidimo acting, bam bam. Ajde. Bam bam bam. Bam bam bam. White lips, pale face, breathing in the snowflakes, burnt lungs, a taste. Life's gone, days end, struggling to pay the rent, there's a strange man. They say she's in the class 18, stuck in her daydream. Been this way since 18, but lately the face seems slowly sinking, wasting, crumbling like pastries. And they scream the worst things in life come free to us. Dobro,
Super. Ajmo, ajmo. Pretpostavljam da igraš da si kao ti ona, jel tako? Mm-hmm. Tako neko. Ok, ajmo onda to oko, znači kad padne, hoću da se digne, kao da traži nešto. I onda oko koje padne, hoću da se digne, da traži nešto. Ono otprilike, ne mogu reći moli Boga, ali ovaj, razumeš, ono jednostavno ne može ništa dalje, pa onda, razumeš, malo da dobijemo, jer, ok, sad si lepo, lepo je bilo, padneš, ali onda je skroz palo, pa onda daydream, naš traži nešto da izađe iz svega toga. Hoćemo tako malo, da bismo imali u nekoj fizici, jer jedno je kad mi tulimo, to znači zatvaramo za nas same i tu ja teško mi je, a drugo mi je kad publika, mora s publikom da se komunicira, ja, stvarno mi je teško, pa onda si negdje tu, pa onda pokušaš, pa opet ne možeš, pa opet pokušaš, pa ne možeš, razumeš? Da prosto dobijemo taj malo odnos. Možeš tako da radiš za sljedeći put. Znači, njoj je jako loše, ono, kraj sveta je, ali možda ima neke nade, ali nema nade, oni su to. Pa onda opet možda ima neke male nade da se nešto desi sa njom, nema ništa. Znaš, taj neki moment. Znači, ne treba ništa mnogo, znaš, fizički, ali pogled je okej. Mm-hmm. Jer misliš da možeš da spojiš to, da složiš to. Hm? Super. Ajmo onda. I kako se zove autor, ko to peva? Ed Sheeran, jeste. Ed Sheeran. Znači, ona govori. Ona peva. I pada. I diže se. Dobro. Ajmo, gospodje. The Ministry. Nećemo sada pevati Rhapsody, zato što nismo vežbali pa da ne bude bez veze. To ćemo ostaviti za next term. Ajde. De gospodje. Ajde. Ovo je nova generacija, gospodje ministre. Da. New edition, okej. Okej. The daughter, right here. Mm-hmm. Jer sedi ili stoji? Možda počne da sedi pa se ustane. Može. A imaš i opciju da stoji i onda, neko znate onaj moj mali pa sad. E, može, to još bolje. Ja mislim da je to bolji prelaz. Neko znate da vam kažem onaj moj mali, ma nemojte. Ajde. Alo, bre! Centrala. A da. Molim Ministarstvo spoljnih poslova. Je li to Ministarstvo spoljnih poslova? Da. Molim vas da se pozove na telefon gospodin Ninković, sekretar. A to ste vi, gospodine Ninkoviću? Ne, čekaj. Da, ali molim... A to se, molim te, to je sad otkrovenje neko, razumeš? Kod nje sve histerije. Hajde. I molim te, halo? Ali oduvaš na sve u publici, razumeš? Hajde. Samo komšije. Hajde. To nam je problem. Digitalno nas oduvaš. Hajde. Alo, centrala. Alo. Halo. Alo. Da. Molim Ministarstvo spoljnih poslova. Je li to Ministarstvo spoljnih poslova? Da. Molim vas da se pozove na telefon gospodin Ninković, sekretar. Da. Recite, zove ga gospođa Živka ministarka. O, molim te, ministarka. Gospođa Živka ministarka. To je mnogo važnije. Gospođa Živka ministarka. To. A to ste vi, gospodine Ninkoviću. Tako, potpisano je.
da, čestitam vam unapređenje, da. Vidite da kada sam održala reč. Ali moram vam reći da nije bilo baš tako glatko. Bunio se vaš ministar. Kaže, dobili ste... Dobili ste klasu pre 3 mjeseca. Ali ja sam navaljivala i nisam mu nikako dala mira. Sam čak natrala i svoga muža, te ga je on okupio. Da, da, i on ga je okupio. Nego, znate šta, nešto sam drugo htjela da vas zamolim. Znate, onaj moj nesrećnik, onaj mali gimnazijalac, Raka, bio danas na igralištu s decom engleskog konzula. Ja sam ga naročito poslala jer, znate, on sad pripada tome društvu. Pa zamislite, razbio nos sinu engleskog konzula i opsovao mu oca. Da, uviđam ja sama da je to vrlo nezgodno, ali šta ću? Ne mogu iz ove kože. Da kako kazniti? Neću ga kazniti. Nego ću ga isprebijati. Pa... A je meni glavno da se priča... Čekaj, izgubila sam. E, može samo ono isprebijati kao da mu go... Ma ću ga bre isprebijati, ne. Ula. Kao ono, desi bre. Razumeš ono, alo bre. Neću ja, ma kakvi neću. Ma bre, isprebijat ću ga. Malo mi okreni tu slušalicu, mnogo mi se zalepila ono za uvo, ajde. Ona jeste new generation, ali još uvijek ono ne, nije savladala najbolje. Ajde. Ok? Kazniti? Ma kako kazniti? Neću ga kazniti. Nego ću ga isprebijati. Ljuta si ono, razvalit ćeš ga. Ajde, dobro. Ajde. Ali, meni glavno da... čekaj. Da se nekako zataška stvar kod engleskog konzula. Da se on ne ljuti. Pa to sam htjela da vas umolim. Da odete vi do njega. U ime moje. I da kažete da... Ne uzme stvar ozbiljno. Deca ko deca. I... Pa šta drugo mogu da mu kažem? Ja mislim da je on pametan čovjek. Neće pustiti da se dvije države zavade zbog jednog nosa. Vi što mu je psovao oca, recite da to u našem jeziku ne znači ništa ružno. Ali ajte! Molim vas, Kristina, ajte, molim. U našem jeziku ne znači ništa ružno. Ajte. Sve tamo kazalo dobar dan. Ajte. Mi uopšte recite da je to naš narodni običaj da psujemo oče jednom drugom. Pa da bome. Ajte, molim vas, pa idite... Odmah i dođite zatim. Da mi javite šta ste uradili. Kako? A papa? Pa dobro, nek vam budi papa, samo svršite mi to. Doviđenja. Ok, malo je sve palo, nema onaj angažman, to je vjerojatno ta prehladica i to. Ajde ovako, znači ona je fina, ali kad se prodere, odvali ono, ko, kako ti kažem, tigar kad otvori uzdala, znaš, i on tako, gospođa, ministarka, to da se čuje,
I ovo, bre, to, i ovo, ja nećemo, nećemo, kakvi ja, ću ga bre, ubiću ga bre. Razumeš, znači, to da ima. I ovo smanji, ajte, molim vas, ma to, ma kakvi bre, pa mi to kod dobar dan psujemo jedni drugi, ma nemojte tu sad oko gluposti neke, razumeš? To je jako važno, nevažno, razumeš? Ove, eto tako, tako da ministarku mi razvuci, odvoj mi malo slušalicu kad ona nešto će posebno da objasni. Slušajte vi mene dobro, je vi jeste tu. Pošto ona ima odnos prema tome kao, ne znam, ona vjerojatno očekuje da su oni u slušalici, razumeš. Tako da, ajde, znači radi tekst, nećemo ga ponavljati, hoću da bude, ove, da ima promjene. Može Kristina to? Mhm. Znači, kao u pevanju, hoću ono njeno muku i potrebu da izađe iz nje s jedne strane, a s druge strane ova ima, bre, sve. Ima li, jao, jadna, ja, jadna, medi, bre. Jadna, ja, jadna, medi, bre. Mislim, razumeš, ono se dere na njega malo. Ovaj, eto, tako da je to to. Malo propušaj da ga razigraš, malo si mi se uspavala. Okej. Ajmo, Dušane, brzo ovoga, molir, a ti spremi šveđane. Švedski tekst, ova. A, ono, za gimnaz. Kako? Ono, za gimnaz. Karloc, juste, juste. Bro. Bogomoljac, ja sam. Moramo da čujemo. Bogomoljac, ja sam. Ana manjo čovek, kad gledam vaše božanstvo draži, srce se predaje i razlog ne traži. Znam da takav govor čudan biti može, ali najzad ja nisam anđeo, moj Bože. Kad me krivite za ispost moju, ljutite se prvo na privlačnu svoju. Božan, čim joj van prirodan sjaj mogu da gledam, sa vama amorozan sam, sa vama sam, sa vama amorozan. Mora sam sa vama da se predam, božanske miloše što se okom gori, skrši otpor srca što se bori, pobedila brzo post, molitve, suze. Mm-hmm. Za vašu draž uze. Sve moj težnja za vašu draž uze. Uzdah je moj i pogled svedoče sve to. A sad sve i glasom potvrđujem. Eto. Ako vam dobroti mane je tegoba, gledati jad svoga nedostojnog groba, onda za jako se radi milosrd do suša i utehe treba do mene da spuša, onda za vas imam o divoku sliku, odnosti koju ne poznaje niko. Vaša čast kraj mene zaštićena stoji, sa moje strane nema niče da se boji. Ti dvorani čije žene ljubav leči, burni su na delu, a slabi na reči. Uz pesma svojim ti sva zadiče, ko njih ne ljubav ako nema priče. Njihov brbljiv jezik što se svuda javlja, sramotu na oltar njenog srca stavlja. Mi smo ljudi čija strast, ma kako sjajna, zakljonena stoji i ostaje tajna. Briga za naš ugled što se teško stvara, voljeno me biću za sve odgovara. Ona koja nema bude srca da ima slast bez straha, ljubav bez skandala. A Dušane, dobro, ajde, može i tako, ali mi je sad izgubio ono, kako ti kažem, životnost, malo je, opet je zaspao. Ok, tekst je bolji, ali mora mnogo više da bude prisutan. Ok, dobro mi je kao prolazak teksta, ali nemoj sada da žuriš. Da. Imamo one pauzice, ja to, vi tu,
oni tamo, ja vas ovo. Oni su budali. Mislim, kako ti kažem, daj nam vremena da ispratimo o čemu sve to razmišljaš kad pričaš, razumiješ. Nemaš potrebno da težiš. Da, sad si malo bum, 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 bum. Sam to kad treja malo da možda usporim. Da, malo, malo nemaš. Da, malo si izgubilo to, ovaj, taj moment u kojem razgovaraš, tako da je on jako važan. Dobro. Ovaj, znači, hoću da, da čujemo šta radiš, znači ne, ne trčati po tekstu, da. Nego ga uraditi. Mm. To mi je onako, kako da kažem, najglavnije tu. Da, izvin, pa setio sam se toga do kraja. Nisam se malo si ono... Primetio sam da brzo... Da, trčiš, ne znam što se dešava. Tako da sve to samo hoću da imamo. Ja to ne smem okreniti. Jer sve sad isto. Stojiš tu, pa se malo okreneš, pa padneš, pa ovi dvorani, pa ustaneš, pa odeš. Razumeš? Ne, nije to. Da. Nego sve mora da ima impuls. Zašto sad tu? Zašto? U tekstu koji govoriš. Znači, jadan ja, jadan ja. Ali ja bi tu. I padam. A oni... Znaš, tako da svaka radnja ima praktično određeno praćenje u tekstu, jel? Da. Dobro. Ajmo, Kristina, let's do the oats. Vad är det? Har det hänt något? Varför sitter du här i mörkret? Sitter du och väntar på mig? Jag säger åt dig att ni inte skulle göra det. Vad är det? Vill du prata med dig? Svara! Jag rätar ut så länge jag vill. Hela natten om det är så. Jag är inte bara din förbannade morsa. Långt innan jag var din morsa var jag en kvinna. Jag var mig själv. Du vet ingenting om mig. Jag har ett eget liv. Jag vill ha ett eget liv. Jag ska få ett eget liv. Fattar du det? Han är inte som de andra. Det är han inte. Han är en bra människa. En anständig människa. Och du har inte rätt att göra så med mig. Han är det bästa som har hänt mig. Jag förtjänar att vara lycklig. Det går jag lycklig med. Dobre, vidi, to stoji bolestan, nebolestan, kako god, da znaš. To već ima i odnose, i radnju, i jasno čemu se radi, tako da, ono, zadrži to, dopalo mi se. Nemam, ono, lep ulazak, lepe promene, čak nežnije promene, prije si bila, oh, sad je onako, čekaj, stane, zašto to, ali kako, razumeš, ne moraš, oj, to je bilo ranije, sad odjednom, mislim, kako ti kažem, ne, nema on razloga tu se nešto da igra histeriju neku, nego što te ne razumem šta hoćeš sad, znaš, mi ono, ne razumem, ne razumeš, tako da je sad dobilo tu baš zbog toga neke tvoje sle energije, temperature, dobila je jednu, fino, baš pitko prolazi. Tako da ovaj, ništa zadrži to. Jedno što ću te zamoliti da mi skloniš taj blur iza, zato što mi nestaje tvoje lice. Imaš funkciju neku ovde kod kamere, da li? Da, choose background. I onda nemoj da mi... Eto. To je ovo. Oh.
onda je glup, nego ništa, onda te jasnije vidim, znaš. Mm-hmm. Onda mi ne nestaješ, ovako on nešto blura, šer, razumeš, tako da, ovaj. Okej, okay. Ajde, Dušane, The Hamlet. Mm-hmm. Znači, pevanje, smo rekli šta, gospođa ministarka, čvršće. Ona je seč, bum, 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 ona se pomera ono, ja, ne, sve kod nje je drama. Šta god uradi je drama, totalno, razumiješ. Ajte, molim, tu, pa ne čuješ me. Znači, slobodno je izlači do kraja. Ono, kad je ljuta, ljuta je do kraja. Kad se umiljava, umiljava se, ja, da vam kažem. Da me razumeš. Znači, totalno je ono u ekstremima. Ajde. Mm-hmm. Sad ide jedan filozofski monolog. To be or not to be. Znači, Shakespeare. Ćao, vidimo sve. Mi vidimo sve. To be or not to be. Nema, publici. A? Moramo da te vidimo. Ne može proći leđima taj, rekla sam ti to. To je glavna i mora biti boom. Kao publici. Sve ide, ulaziš, uđeš, zatvoriš, boom. Sad. I FRB replika, da. To ne može nikada da biti pomoćna replika. Ona je ono malj u literaturi dramskoj. Ajde. To be or not. That is the question. Whether this noble mind to suffer slings an hour of outrageous fortune, or to take arms against a sea of troubles, and by posing and them, to that eye, to sleep. No more, and by sleep to say we are. The heartache and the thousand natural shocks that clashes there, in this a confirmation. The vowedly to be wished to die, to sleep. Sleep, a chance to dream, I there, Sarah. For in that sleep of death, what dreams may come, when we have shivered off this mortal coil, must give us pause, there, Sarah. That makes calamity of soul. That's it. Okay. Pazi šetanje. Da. Ne može non stop da bude muva. To smo sklonili. Znači, bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Znači, mora imati, znači, ne, ono, može on tražiti odgovor, ali ne može biti onako šetnje radi šetnje. Znači, mora šetnja da ima impuls u tekstu. Razumeš? Da. Odnosi se za sve. Znači, kad se krećete po sceni, impuls. Inače ste ono muve bez glave. Niko ništa ne razume šta radite. Jasno? Dobro. Ajmo, Kristina, jer imamo neku imitaciju? Ona indijska, bum. Hoćemo? Moramo nešto da uradimo. Koju imitaciju? Možemo indiju. Dobro, dobro. Tim što će verovatno biti on band, znači krenut ćemo sa pesmom, imitacijom, prvim monologom, drugim monologom, ok? Mm-hmm. Ajde. A kako ćemo imati? Isto ovako online. Isto ovako. Pa snimit ćemo ga tako, da. Dok se ne vidimo u lokalu kad bude bilo vreme za to. Ali mislim da je dobro da privedemo kraj ovaj termin. Ja vas neću maltretirati ako hoćete u subotu da dođete, ali bojim se da ti recimo imaš temperaturicu, Duško ima problem da dođe. Ja mislim da moramo nekako da stavimo tačku, pa makar ono, napravili inspelning via Skype. Gde je okso duge, kanše, ja vetim ti. Imamo bar neko rešenje, razumeš. Tako da ono što hoću, to je tebi je položaj kamere dobar, sa Dušanom smo našli dobar položaj kamere, da imamo prostora, znači i za kretanje i za sedanje. Eto, to je to. Idemo pevanje, imitacija, prvi monolog, drugi monolog. Thank you, see you next term. Ajde, imitacija, brzo. Indijska serija.
ulazi dečko u kuću. Ogromna kuća, 5 sprata. Došao da vodi devojku napolje. Devojka ide ka stepenice. Dečko gleda. Otac gleda. Majka gleda. Krene razilazni stepenice. Prvi korak. Drugi korak. Treći korak. Dečko gleda. Otac gleda. Majka gleda. Kamera snima štikle. Štikle 20 cm. Kako hoda, niko ne zna. Još jedan korak. Drugi korak. Treći korak. Dečko gleda. Otac gleda. Majka gleda. Kamera počne snima. Počne snima štikle. Ide ka gore. Šarena haljina. Dečko gleda. Otac gleda. Majka gleda. I prošlo pola sata, kreće reklame. Vrati se na seriju. Kamera još uvijek snima haljinu. Ide ka gore. Vidi se crna kosa. Dečko gleda. Otac gleda. Majka gleda. Okej. 5. korak niz stepenice. 6., 7., 8., 9., 10. Dečko gleda. Otac gleda. Majka gleda. Kamera još uvijek ide ka gore. Vidi se kosa. Crna kosa. Spušta. Ide ka licu. Vidi se sredila kosu na šminka, na svom tačkom na čelu. Dečko gleda. Otac gleda. Majka gleda. I prošlo sat vremena, u sljedećoj epizodi ćete vidjeti. 11. stepenik, 12., 13., 14., možda i 15. Dečko gleda. Otac gleda. Majka. Vidimo se u sljedećem nastavku. Možda to be continued ili tako nešto, to je kraj. Ok, super, super. Malo ga još razradi da bude. Ovo je sad bilo dobro, trajalo je blesavo i tako dalje. Ovaj, kapiram da nisi baš mnogo radila, ali je sasvim bilo ok. I molim te, tačka. Mogu da vidim. Tu tačku da ima bolan. Ima tačku. Ne znači to nasisično ili samo vređujuće za religiju. Pa, šta ćemo, ima tačku, mislim. Ajde, Dušane, tvoja. Školska. Koja školska? Sad ćeš da vidiš, ima školsku vežbicu. Pošto niste vežbali onaj vaš skeč, onda nema veze, radit će ovo. Ajde. Ok, so, digur broferala i matruvat. Devo svoj, mamo se ješten, men det gick okej. Så låt oss bara gå igenom sista frågan i sidan 2 av matprovet. Som ni minns så är rot under 5 upp kvadrat delat med rot under 5 lika med rot under 5. Ni håller med? Alla? Ja. Så, ja, som ni förstår. Det där var jobbigt prov. Vad gör ni här? Så ja, vi tar upp den sista frågan i provet. Ja, var var vi? Det där är inte sista frågan på provet. Jo, det här är på sida 2. Vad menar du med sida 2? Det fanns bara en sida av provet. Nej, det fanns 2 och det här är den sista frågan på den andra sidan. Det fanns 2 sidor. Ja, det fanns 2 sidor.
Ok. Dobro. A probaš malo ti ligare, znači da... Da, ovo, malo sam spavio. Daj malo vremena, sad si malo... Daj malo vremena da ovaj radi, pa da ovo... Jeste vi radili ovo, aha, ovo je kraj, da. E, čao, jeste da pozdravi ovo kad dođe, znaš. E, čao, ja završio, bravo, šta vam je to? I onda, znaš, možeš da ga, ono, pozdravi ovo kad dođe, znaš, da bi znali. E, čao, evo ga, Per, mislim, nema pojma. Ok, društvo. Mislim da smo uspeli za sat vremena da prođemo sve što će biti deo našeg ispitnog dela ovoga rada. Ovo nam je bila generalna proba. Znači, kad imamo nastup, imamo i generalne probe, zato smo uzeli malo ovako da budemo bliže. Sutra, koliko znam, imate slobodan dan. Molim vas, radite tekstove. Svako zna sve što treba da radi na kom zadatku. Ministarka je histerija, znači ona je totalni rezovi na sve strane, razumeš? A ovo je već malo onako tečnije, ovaj drugi monolog. Indijsku dramu mi rep razloži da sve vidimo i pevanje je ono što smo rekli. Znači ti si ona, teško ti je, ali veruješ da ima nešto, nema ništa. I opet veruješ da ima nešto i nema ništa, hoću da vidim oko, znači neću im samo ovo, hoću da vidim i ovo. To je to. Dušane, nemoj da žuri s Molijerom jer izgubi se poenta. Hamleta žvaći i probaj da se ne šetaš kao muva, nego ono da i on dobije impuls na određeno, to be or not to be, this is the question. Jer treba da uradim to i to ili da radim ovo ono. Čekaj, idem tamo pa ću da vi... Ne, neću ni to, uradit ću ovo. Da me razumeš, da prosto pokrenu svoje i sleep. Nađi reči na kojima možeš da zaspeš, razumeš, u trajanju. Molijera znači sporije, odnosno definisanije u ovome. Pevanje uz melodiju da bi mogao da ispratiš sve. I važe dve strofe, Kristina, i za tebe, da prosto čujemo malo tu pesmu, da bude zagrevanje. I posljednje što smo imali, da, malo razdeli imitaciju. Eto. Jesi čuo, Dušane, malo da razdeliš imitaciju na ove stvari. Društvo, next turn, sljedeći put se vidimo u 6 sati. Spremite se. Da li da pozovemo naše roditelje da nas gledaju? Dobro, nema veze, gledat će nas ceo planeta. Ovo ćemo objaviti, to mi je ideja da objavimo na YouTube-u. Tako da, čekaj da napravim, jer znamo kako pravimo fotografijice s ovim. Snapshot. Jep, evo ga. Ćao. Oj, sad je ispala samo Kristina. Nema se što se sebi. Opet su ti vjerojatno samo Kristina. Kristina je plava sve. Just one star. Ovdje imamo samo jednu zvezdu, apsolutno. Čekaj, turn side, I choose background effect, niste, ajmo, ponovo, snapshot, čekaj, nije, ili, jeste, ne, šta je sad bilo? A to je tvoja? To je moj. Idemo još jedno. Da, dakle, to je to. Ok, društvo. Ništa, vidimo se, znači, u subotu u 6 sati, prikačemo se na ovo i radimo, čuvajte se, nemojte da mi se prehladite, učite tekstove i žvaćite ih sad. Sad treba da ih uradite da oni budu lepo urađeni i onda se dogovaramo za sljedeći termin i šta ćemo i kako ćemo. Sad je glupo, ne možemo insistirati nikakve predstave zato što je vreme kako jeste. I niko baš nije pretrano zainteresovan da se druži, ali ćemo možda ostaviti to onda od posle leta da uradimo. Ajde. Jelena. Hm? Da li si možda čitala ono što sam poslao tekst? Jesam malo, nisam mnogo obratila pažnju. Izvini, nisam mogla da otvorim. Poslao si mi u Google mapa, ja nisam baš ekspert za to. Možeš li mi ga poslati kao Word? Nemam Word, ali ću da vidim nešto da... Znači, prebaci ga bilo na onaj tekst, obični, basic tekst.
Znaš, ono kao WordPad, ili ne znam kako se zove ono. A vidjet ću, da. Ili ga ubaci, klistre ga kao u sam mail, kao tekst. Razumeš? A, mogu to, ne mogu to kasnije. Iz svog teksta, znači samo ga ono kopiraš i ubaciš ga u mail. I onda, jer sam probala da ga otvorim. Znam da ti si mi čitao, zato znam ono malo. Ali pusti mi onda tako, onda mogu. Jer sam otvorila Google, mi nije baš ono jača strana. Jer treba da se uloguješ, treba, ne znam, treba tebi da pošaljem link da ti meni potvrdiš to i tako dalje. Tako da pošalji samo kao najobični tekst na mail. Eto, i radiš dalje. Pa nisam sad, jer imam sad kušnjena matupua u pepe. E, društvo, što radite? Leto jeste ovdje, putujete? Kristina, tu si? Ja ne znam. Moćemo da putujemo ako nas puste. Ako budete imali, dobro, super, malo da se svi umorimo i onda se vidimo tamo posle. S tim što ti upisuješ gimnaziju, tako neku, ne znamo ništa još, nisi dobila neki bekreftel za nešto, okej. Okay. Pusti mi porukicu, ej, Jelena, da. Pa jako je dobro, jako loše, nema veze, sve mi je super. Ja ne znam da, ćemo dobiti. Prvog juna? Jula. Jula, dobro, ima vremena, okej. Okay. Još. Dobro, a ti, šta si rekao, ti ne znaš Dušane ništa još. Pa nisam siguran, možda ćemo, mada sam ja više u stranu da bolje ne putujemo negdje zbog ovoga što se dešava, da ne bi neko razbolio u jednu stranu. Jeste. Da se zagledamo u jednu stranu, pa ne možemo da stavimo. Yes. A ja sam više to u stranu da ostavimo. Bude se ovdje, gdje sigurno, jasno. Dobro društvo, ništa. Vidimo se u subotu u 6. Veliki pozdrav. Ćao. Ćao. Ćao.